Dobro jutro vam želim ponovo. Obilje Božih blagoslova. Hvala da ste izabrali ovo mesto da današnje vreme provedemo proučavajući Božju reč u Božjem domu. Volim kada vidim da Boži duh radi tako da od prve reči do poslednje ima smisao i poruku u subotnom bogosluženju. Od prve rečenice koje smo počeli prvi deo, preko biblijske pouke, preko misionstva, preko dečje priče, došli smo do toga da Bog ima jedan duh i jednu poruku za nas. Razmišljajući, u stvari tražeći od Boga da pomogne mi da izaberem reč koju želi da čujemo danas na prvom mestu sebi, a onda i svima vama, je ovi tekstovi, propoved koji razmišljanje je danas predviđeno, koja se odnosi na mene i koja se odnosi na sve one koji žele da budu Hristovi pratioci. U početku ove nedelje, koja je u ponedeljak ujutru, kada sam ustao, odjednom nisam mogao tako reći ni da idem. I ponedeljak i utorak sam imao jako teško ukrčenje leđa, low back. I mislio sam da će to potrajati malo duže, sreća to se saniralo. U sredu sam izgubio moj novčanik u kome je sva dokumenta imam i nešto malo novca. I pitao sam, razmišljao sam šta još može da me snađe. Ali juče kada sam čuo poruku, i to može da snađe ljude koji su koju godinu mlađi od mene, to je već snašlo ljude koji su koju godinu stariji od mene. I onda sam razmišljao, tako reći, zaboravio moj problem od ponedeljka, moj problem od srede. I onda sam razmišljao o rečima i o toj o čemu danas svet pokušava da pokaže i dokaže veliku ljubav Božju koja postoji, ali mnogo puta na neki jeftin način. Želim da izrazimo saučešće kao crkva porodici Žeravica, velikoj porodici Žeravica koja je i ovde i u Jugoslaviji, u Srbiji, Hrvatskoj. To je veliki gubitak za porodicu, za crkvu. Svi vi dobro znate koliko je vlada prevodio ovde evangelizacija i propovedi i kako su mnogi imali mogućnosti i uživali u njegovom prevodu da razumeju Božju reč na engleskom jeziku. Ali Bog ima planove za nas. Mnogo puta planovi nisu onakvi kakvi mi želimo, ali naša je želja da Bog bude uteha i nada porodici, roditeljima, isto tako svima nama i da jednog dana možemo biti svi zajedno na mestu koje je Bog pripremio i priprema za nas. Naišao sam na jedan tekst koji ima naslov koji kaže Sotona nam zbilja želi pomoći kako bi što bolje uživali u grehu. Budući da je, kaže, paklom sve za njegov cilj da povuče sve nas sa sobom, i ovde autor kaže, evo kako, autor Thomas Brooks, on nam nudi, pod broj jedan kaže, on nam nudi mamac, ali sakriva udicu. Sotona nam pokazuje zadovoljstvo i korist koju može doći kada popustimo grehu, ali skriva gnjev i jad od kojega će isto neizbežno dovesti. On oslikava greh bojama vrline. Sotona zna da ako bi se greh predstavio kakav je, mi bi pobegli od njega, te mu ne bi bili privlačni i privučeni. On nas uverava da je to samo mali greh. Želi da te uveri kako je taj greh nešto što može učiniti
bez velikih opasnosti za vašu dušu. On vam pokazuje da su čak plemeniti ljudi grešili dok će skriti od vas njihovo žaljenje i kaljanje. Sotodna će vam pokazati neke velike vere koji su bez obzira na greh dalje bili voljeni od Boga. On predstavlja Boga kao nekoga koji je uvek milostiv. Sotoni će vas uveriti da se morate bojati tog greha, da se ne morate bojati tog greha, da ne postoji stvarna opasnost u tom grehu, jer Bog je pun milosti. On uživa u milosti, spreman je biti milostiv, te je zbog milosrđa skloniji opraštanju nego kazni. On vas uverava kako je pokajanje jednostavna stvar. U situaciji kada vam dolazi sa kušanjem, pokušat će vas uveriti da je delo pokajanja lako napraviti, da uopšte nije teško okrenuti se, priznati greh, žaliti radi greha i moliti Gospoda za oproštenje. Ja volim da čitam novine i pratim zbivanja, posebno sada kad imate Facebook gde mnogi stavljaju jako puno tekstova. U vremenu u kome živimo i zaista je vreme koje pokazuje da se Biblija ispunjava do poslednjeg obećanja koje je kazala da će se dogoditi. Mi znamo da danas preko 70 ratova se vodi. Mi znamo danas da se bolesti šire u velikim, na velike teritorije. Isto tako mi znamo da ekonomski ljudi imaju probleme. Mi znamo isto tako da moralno su ljudi jako puno pali. Ali ono što je, i naslov onoga što sam ja želeo danas da se zove propoveda, to je oni koji ne znaju za Boga i crkvu, oni koji su tu i grupu ljudi koja je kod Hristovih nogu. Da li i u kojoj grupi pripadamo? Svakako da nismo onoj grupi koja ne poznaje Boga. Da li smo onoj grupi koja je tu, koju Biblija vrlo jasno naziva mlakima? Ili smo onoj grupi koja je kod Božjih nogu? Kakva je razlika? Oni koji su tu, ovaj tekst se odnosi na njih. On se odnosi na mene ako nisam kod Božjih nogu. Svi danas govore o Jovanu 3.16 da je Bog tako milostiv i sve će oprostiti. I to je istina. Bog je pun ljubavi i dao je svoga sina. Oprostit će. I imamo izveštaj u Bibliji da je obećao i razbojniku da će biti sa njime na krstu, na nebu. Imamo isto tako primer kada su došli fariseji i optužili ženu. Šta je kazao? Pustio je, idi, ali po onoga šta je on njoj kazao je, idi, ali više ne greši. Šta je greh? Mi smo to u pouci jutros razgovarali, proučavali. Šta je greh? Šta je to što je Eva uradila? Uzbrala lepu jabuku. Svakako kad bi prošli pored nekog seoskog puta i videli tako lepu jabuku, ne da bi ubrali jednu, nego možda napunili kesu. Da li je to greh? To nije greh. Jedino ako vlasnik ne bi bio ljut zbog toga što mu krademo jabuke. Ali ako bi nam vlasnik kazao možete uzbrati koliko god ponesete kući, je ok. Ili ako je to ničije. Međutim, šta je greh? Šta je problem? Problem je kada kaže vlasnik ne diraj, to je moje. Ja od toga živim. Ili šta god da je razlog. Bog je kazao Evi, to ne diraj, to je moje. Sve ostalo sam vam dao na raspolaganje, ali to je moje. Dakle, greh, šta je greh? Apsolutna neposlušnost onoga što je Bog kazao da se ne radi. Vidimo da greh danas se predstavlja u svetlim, ružičastim bojama. I oni koji nisu kod nogu Hristovi to mogu da dožive kao Isusovu ljubav, opraštanje na takav način. A znaju, Kiki je čitao
deseti stih. Ali ako čitamo dalje, a ovo vam kazak da radost moja u vama ostane i radost vaša se ispuni. Ovo je zapovest moja da imate ljubav među sobom. Mi smo mnogo puta, možda nismo obratili pažnju, ali vidjet ćemo da je on taj koji daje zapovesti, zapovedio sam vam. Mi smo čitali u misionstvu kako glasi zadnji stih u 28. glavi Matejevog evanđelja. Mi nismo čitali, on je čitao, brat Iće je čitao prvu početak, ali ko je zadnji stih? Ko bi mogao da nam kaže? Šta kaže zadnji stih u 28. glavi? Ok, ali šta je pre toga rekao? Naređujem, zapovedujem. Hajdete da nađemo 28. glavu. Želim da ovo razumemo. Reći im, izvoli, pročitaj. Učeći ih. To je stih, hvala puno. Učeći ih da sve drže. Što sam šta vama rekao? Šta je Evi rekao? Zapovedio je da ne dira sa tog drveta. Nama je zapovedio, možda ta reč na našem jeziku deluje, ili u ovom demokratskom vremenu ne deluje baš privlačno. Ali Bog ima expectation, Bog ima rules i regulation, pravila i kako trebamo da živimo. To su jedna od stvari, je 10 Božjih zapovesti. Druga je, nisam došao da pokvarim, nego da ispunim zakon. Tu sam, imam ljubav sa mojim ocem, isto tako želim da imam ljubav sa vama. Isto tako želim da vi imate ljubav jedni među sobom. Šta se desilo, imamo isto taj događaj u delima u 10. glavi, kada je Petar došao, kada je bio poslan i pozvan preko Kornelija i anđela, i šta je Petar kazao? I gle, vidim, i ne gledam više na vas ko je ko. Samo sekund. 30. A Petar otvoriši usta reče, zaista vidim da Bog ne gleda ko je ko. Istina. Jer mi smo svi Božja stvorenja. I Bog ne gleda ko je ko. Bog gleda ko poštuje njegove zapovesti, a ko ne poštuje. Bog gleda na one koji čine ono što on želi i na one koji to ne čine. Na one koji su tu, ovaj stih znači, ok, Bog ne gleda ko je ko, mogu da radim šta hoću, mogu da budem šta ja hoću, mogu da budem. Da li to ovaj stih to znači? Kao ljudsko stvorenje i biće, Bog ljubi svakoga. Ali, u povratnom smislu, to ne znači da mi možemo da razmišljamo i da radimo onako kako mi želimo, hoćemo i šta je naša volja, nego tvoreći njegovu volju. Rekao sam, čitajući mnoge novine i gledajući mnoge stvari, vidimo da je Biblija u pravu, vidimo da se nalazimo u poslednjem vremenu. Pogledajte šta pišu ljudi koji nisu u crkvi, a naš problem je da čitamo što već smo sve to imali i imamo napisano 100 godina unazad. Čitajući ovaj tekst, razmišljam i kažem sebi, pa tebi na polici stoji
more knjiga koji objašnjavaju i govore ovo isto. Možda neki put imam problem zato što je autor tih knjiga neko koga možda ja ne volim ili ne mislim da je dobar ili pravi. Pre puno godina bio sam na jednom sastanku i jedan propovednik mi je dao knjigu Svedočanstva za propovednike. I ja sam tada pročitao tu knjigu. Skoro sam se setio, pa sam je ponovo listao. Možda je pitanje, mi imamo i svedočanstvo za crkvu. Pitanje, kada sam zadnji put čitao te knjige? Mi na osnovu tekstova koje čitamo u novinama ili u materijalima, knjige koje kupujemo i čitamo iz drugih, od drugih pisaca, dolazimo do zaključka i govorimo kako je vreme na kraju i kako je Biblija u pravu, a sve to već imamo napisano. Da li smo zaboravili da to imamo u našim policama? Želeo bih da vas ohrabim, da vas pozovem. Ako ne čitate, uzmite i čitajte. Sve ove stvari ćete naći. Ali ono što je moja želja da se ohrabrimo danas, a to je da vidimo u stanju u kome se nalazimo i da nam taj materijal pomogne da ne budemo tu, oko crkve, nego da budemo kod nogu Hristovih. Sotona kaže, nekoliko citata ću vam pročitati, da Sotona je preduzeo sve moguće mere da nas kao narod ne dopre, da kao naroda ne dopre ništa što bi nas opomenulo, pokralo i podstaklo da odbacimo naše zablude. Zar ova rečenica ne govori sve isto što smo čitavamo u ovome tekstu, što je ovaj autor pisao u svojoj knjizi? Ipak, postoji jedan narod koji će nositi kovčeg Božji, neki će otići između nas jer neće moći dalje nositi sveti kovčeg. Ja ne bih želeo da niko od nas ode. Ali oni neće moći, ali oni neće praviti zidove protiv istine, jer će ona napredovati sve do kraja. Božju istinu niko neće moći zaustaviti, ali isto tako ako nismo tu da pomognemo oko Božjeg kovčega da se nosi, on će biti, istina će biti izneta sa nama ili bez nas. Sljedeći naslov kaže žestoko delovanje Sotone, sukob nastaje sve žešći i žešći. Sotona će stupiti na scenu i predstavljaće Hrista. On će pogrešno prikazivati, primenjivati i izopačiti sve što može da bi prevario ako bude moguće i izabrane. Bog je ljubav, budi šta hoćeš, Bog ne gleda ko je ko. Jel ovo nije opomena? Ja, Bog je ljubav. Najveća i najskupoceniji dar koje čovečanstvo moglo da dobije. Ali to ne znači da ja mogu da radim šta hoću, nego da tvorim volju Božju koju mi je On zapovedio. Vi znate dalje u ovom primjeru gde je Petar govorio i on mu je svedočio i rekao je da smo mi smo svedoci svemu što učini. I na kraju kaže i zapovedi nam da propovedamo narodu i da svedočimo da je on narečeni od Boga, sudija živima i mrtvima. Kada možemo da propovedamo Božju reč? Kada smo tu ili kada smo kod Božjih nogu? Kada smo tu, neće meni niko zapovedati. Ko su oni? A kada smo kod Božjih nogu, Gospode, evo mene, pošli mene. Vidimo tu razliku između te ljubavi Božje
kada doživljavamo ljubav Božiju onako kako je Bog želi i činimo ono što Bog želi, i onda kada smatramo da možemo da radimo šta god hoćemo, Bog je ljubav, na kraju će se to sve svesti na dobro. A to je najveća prevara koju upravo smo prisutni u današnjem danu. Na mnogim područjima, na mnogim područjima. Kaže, mnogi koji sada tvrde da veruju istini, ali su, dro njihove vere nije u njoj čvrsto ukopano, brzo će se naći na Sotoninoj strani. To su oni koji su tu. Da li malo tamo ili ovde, ali su tu. Oni koji sada ne rade na Gospodnjoj strani predstavljaće kamen spoticanja za one koji se trude da lično steknu iskustvo sa Bogom. Neka svaki koji radi i koji je izabran u crkvi, umesto da kritikuje, ispituje, sumnja i pobija, ukoliko za to bude prilike, svoju pažnju obrati na podizanje ograde kao zaštite protiv razbesnelog neprijatelja. Mi imamo neprijatelja. Mi imamo ozbiljnog neprijatelja, ali mi smo mnogo puta tu i ne primećujemo da imamo neprijatelja. Umesto da se borimo protiv onih koji ih je Gospod šalje kao svoja oruđa preko kojih želi da ih spase, neka se Boži narod moli i toplo i iskreno i strpljivo za silu Božje milosti, pa će zapovednik vojske nebeske preuzeti bitku u svoje ruke. Umesto da sednu na sudsku stolicu, osuđuju one koje je Bog pozvao u svoju službu, neka se mole dan i noć da Gospod pošalje više radnika u svoj vinograd. Propovednici, starešine, ne vređajte Boga i ne žalostite Svetoga Duha upućujući opomene protiv metode i načina rada ljudi koje Gospod bude izabrao. Bog poznaje srca, on poznaje temperamente ljudi koje je izabrao. On zna da niko sem iskrenih, odlučnih, revnih, postojanih neće shvatiti onaj bitan, značajni deo dela, niti će u svoj posao uneti toliko čvrstine i odlučnosti pred čim će se naletima i popustiti čak i Sotona. Bog šalje ljudima savet, opomene za njihovo dobro. On je poslao svoju vest i javio mnogima u prošlosti. Ali se postavlja pitanje danas, da li sam ja spreman? Ne mogu da propovedaju oni koji nisu tu, koji su tu, a nisu kod Božjih nogu. To je poruka. Vreme je da razmišljamo, da podignemo čvrstu ogradu sa Bogom, da bi mogli da se odbranimo od Sotone. Vi znate onaj primer kada su ubacili žabu u vrelu vodu, ona je iskočila ko metak iz nje. Ali kada su stavili žabu u vodu i polako grejali vodu, došao je trenutak kada ona više nije mogla da iskoči, jer su njeni mišići svi bili opušteni. I temperatura je prešla toliko da je ona bila skuvana. To je taktika Sotonina danas. Nekada je Sotona želeo i ubijali su hrišćane, mučili su i zato što veruju Boga. Danas kaže Sotona, no, samo ti to dođi, ali budi tu, nemoj mnogo gore da se oko nogu. Ako imaš šta da kažeš, kaži, ako neki put se ljuti, neki put, ali si tu. Sotona želi mlake, kako Biblija naziva
grupe ljudi. Oprostite, vreme je da razmišljamo i vreme je onome da razmišljam u kome se zaista nalazimo. Ovakvih divnih proroka, patrijaha, naših pionira vere koji su radili, borili se, osnovali crkve. Bog nas nije slučajno sastavio. Bog nas nije doveo ovde da budemo tu. Bog nas je doveo, sastavio da danas možemo tu. Jer oni koji su kod Božjih nogu mogu da rade, mogu da propovedaju. Jer njima je zapovedio i oni to ne doživljavaju kao zapovest. Bog poziva na ujedinjenju u akciji. Treba uložiti dobro organizovane napore kako bismo zadobili nove radnike. Trebamo se moliti i tražiti da Bog izlije svoga svetog duha na nas. Kada se to desilo sa učenicima u gornjoj sobi, otišli su i mi imamo danas propovedanje evanđelja do današnjeg dana. Ali kada su bili tu, oni su se raspravljali oko mnogih stvari. A kada su došli kod nogu Hristovi, kada je Hristos mogao da ih okupa, kada ih je mogao da im opere noge, kada je mogao da ih očisti, onda su oni doživeli zapovest, nešto što je najlepše što mogu da budu deo Hristovog carstva. Svi koji prizivaju Hristovo ime treba da rade za njega svim svojim srcem, svom svojom dušom, svim svojim snagama, svim umom svojim i tako će raditi samo ako veruju u slavnu vest evanđelja. Oga njihove revnosti za Hrista svedočit će o meri njihove vere. Lično ja će nestati u Hristu ako se zaista sjedinimo sa njime. A što sad živim, rekao je veliki apostol, živim verom Sina Božjega kojem omiljeh predadoh sebe za mene. Čitajmo to što imamo na policama. Mnogi ispituju da li je prorok pravi ili nije, da li je u pravu ili nije, ali ovo što čitamo, ovo što čitamo u novinama, što otkucamo, to sve piše u tim knjigama. Hvala Gospodu. Žao mi je da mnogo puta sam više vremena potrošio čitajući ono što sam imao ovde i upoređivao i shvatio da apsolutno Biblija je u pravu i prorok je u pravu. Za kraj sam ostavio ovih dana sam video taj intervju sa glumcem koji je glumio u filmu Pasija. Mnogi ste od vas gledali, možda ste svi gledali. Ne znam ko je mogao da gleda dva ili tri puta. Ali neko je kazao kada bi to gledali svakog jutra, pa otišli taj dan da radimo, verovatno bi možda naš dan drugačije izgledao. A sigurno da bi bili kod nogu. Međutim, ovaj učesnik filma i glavni glumac, ja sam mislio da su mnoge stvari trikovi u tom filmu. Pozvaću vas, pa možete da uzmete kod svojih kuća na YouTube-u da pogledate taj intervju. Ali ono što želim samo da izvučem iz toga, glavni lik kaže filma, na sve načine, upravo, on nije hteo, njemu su govorili da on nije za taj film i na sve načine su me, kaže, uveravali da nisam dovoljno dobar, da neću uspeti, da moram odustati od filma. Ja sam se kao hrišćanin borio protiv toga jer sam znao da su to đavolska iskušenja i njemu to nije stalo da se takav film snimi. Glumeći Isusa, Jim je doživeo pravi bol, što je fizički, što duhovni. Kako govori, prvi dan snimanja imao je rane. Doživeo je prave udarce bičem,
Smršao je 20 kilograma, postala je velika verovatnost da Jim zaista umre na krstu. Jer je Jim posljednjeg dana snimanja završio u bolnici na operaciji srca, jer uzrok toga je sve dok je visio stavljen na krst, Jima je udario grom, a pre toga, kako govori, dok se penjao po uzbrdici, ovako bolestan, osjetio je prisutnost istinskog zla koje mu je reklo: ti si mrtav čovek. No Jim se kao pravi hrišćanin nije bojao smrti, jer je znao da će umreti ako je Božja volja, a da će delo na kojem je radio doneti brojne milosti i obraćenja svetu. Kaže Jim: ako želite biti hrišćani, morate biti spremni na sve, ponajviše na patnju. Spomenuo je i kako se brojne medijske kuće su ga zvali i pokušale da ga odgovore od filma, ali on je prikazao da nisu samo Rimljani razapeli Hrista, već njegov narod, pa je dodao kako nismo ni svesni da Hrista svakoga dana razapinjemo i dalje mi njegov narod, i to kada činimo greh. Jim je dodao kako je celo snimanje meditirao i molio se, jer je znao da je samo preko molitve mogao videti Hrista. Ako čujete to celo svedočanstvo glumca koji je ne sa trikovima, nego je bio razapet na krstu i udario je grom i imao je problem sa srcem. Ali ceo film se molio i tražio od Boga pomoć da bi narod mogao da vidi Hrista. Da li svaki dan razapinjem Hrista? Ako nisam kod njegovih nogu ispod krsta, ako sam tu, sigurno se to dešava. Shvatio sam, sigurno se to dešava. Jedino rešenje je da ne razapinjem Hrista, da budem kod njegovih nogu, u podnožju krsta. Nismo svesni. Hajdete da razmišljamo o tome. Kada ja to razapinjem Hrista? Kada bi mi možda trebali da glumimo, ovde govorimo o glumi, ali mi treba da budemo hrišćani svakoga dana. Vi shvatate razornost greha. I u misli i u činjenici Bog je ljubav. Ta jeftina parola Sotonina, kojom je želeo, kao i u Edemskom vrtu, da ponizi i spusti Boga da bi se on izdigao. Ali znajmo da je Bog ljubav. Bog je najveći dar u Isusu Hristu, ali ako smo kod njegovih nogu, ako smo ispod krsta. Čime to te vređamo? Postavimo sebi pitanje svakoga dana. Pa time što nismo kod krsta, nego smo tu negde. A oni koji ne znaju za Hrista, neće ni saznati, zato što mi stojimo tu i ne vidimo potrebu. Ali oni koji su kod Hrista, oni gore od želje da prenesu. Da li ovo iskustvo mi imamo i u našim knjigama? Imamo. Ove reči, ovo iskustvo koje je ovaj glumac doživeo. Želim da završim sa ovim citatom koji kaže: šta jedna osoba daje drugoj? Ona daje od sebe onog najdragocenijeg što ima, daje od svog života. Ovo ne znači nužno da ona žrtvuje svoj život za druge, već da je daje od onoga što u njoj živi, ono što je dobio. Mi imamo danas vreme, nažalost našem bratu je juče stalo vreme, ali mi ne znamo kada će naše vreme stati.
Bog nam je zapovedio da naše vreme koristimo tako da imamo tu zajednicu sa njime, da imamo zajednicu jedni sa drugima. Ali kaže dalje, daje od svoje radosti to vreme, svog interesovanja, razumevanja, znanja, od sveg humora, svoje tuge, sve izraze i manifestacije onoga što u njoj živi. Davanje svog života ona obogaćuje druge osobe, pojačavajući svoju sopstvenu životnost, pojačava osjećaj životnost drugoga. Ona ne daje da bi primila, sama po sebi davanje je izvanredna radost, ali dajući ona ne može da nešto ne oživi u drugoj osobi, a to što je oživljeno povratno se u njoj odražava. U istinskom davanju ne može, a da se ne primi ono što je uzvraćeno. Davanje podrazumeva da smo i mi drugu osobu učinili darodavcem, a da zajedno delimo radost što je zahvaljujući oba dvoma nešto zaživelo. To je ono što je, što smo čitali, da Bog ima, ja imam zajednicu sa Ocem, želim da imam tu zajednicu i u ljubavi sa vama i da vi imate jedni sa drugima, da vaše vreme koje ste dobili pravilno rasporedite i da ovakvim davanjem i vraćanjem Bogu zahvalnost i deljenje sa drugima. Jedna osoba je kazala, nikada se ne kajem zbog dobrih stvari koje sam učinila, pa makar to bilo i za pogrešne ljude. Dobro je činiš zbog sebe, a ne zbog drugih. Šta kaže Biblija? Čineći dobro, propovedajući, spašavat će se koga? Njih? Sebe. Dajte i daće vam se. Kakvom merom merite, tako će vam se vratiti. Dakle, Boži zakon, Božije uredbe, i kao kažu, novu vam zapovest dajem pod kojom je sve ovo, a to je da i ljubite Boga i da se ljubite među sobom. Stanimo danas ispod krsta. Zagrlimo Hristove noge i kažimo, evo mene, Gospode, oprosti ako sam bio udaljen. Vraćam se i pomozi, Gospode, da davanjem drugima i propovedanjem drugima mogu spasti sebe. Ne tom jeftinom milošću opravdavati sve ono što mi se sviđa. Sve danas može kroz Jovan 3.16. Ne može sve. Ne može. To može u jeftinoj verziji, ali u onoj najskupljoj verziji ne može. Zato se molimo Bogu da nas Bog zaštiti, tražimo od Boga da svakoga dana možemo biti kod njegovih nogu, da kada razmišljamo da li je to greh, da li je to ono što Bog želi da činimo. Mnoge stvari danas radimo i činimo što pre možda 20, 30, 50 godina nisu bile ni zamislive da možemo. Vratimo se našem Gospodu i On će nam pokazati šta trebamo činiti i kakvi trebamo biti i gde su njegovi principi i koreni, šta nam valja činiti da se spasemo, da budemo zajednici sa njime i jedni sa drugima.